Pozdrav svima, pratite Bermudski trougao. Naša današnja gošća je Radojka Nikolić, dugogodišnji ekonomski novinar, osnivač i vlasnik magazin biznis.rs portala. Dobar dan, Radojka, hvala vam što gostujete u Bermudskom trouglu. Dobar dan, hvala na pozivu. Sad sam ovo malo teško izgovorila zato što podrazumevam tako biznis je. I ekonometar tako koje ste je. Godinama imali od 2006. To se sad malo promenilo zato što više nema štampanih izdanja. Tako je. O tome ćemo posle pričati, a ja sam htela sa vama, jedna čudna situacija mi je bila pre neki dan, tako da započnem. Često profesori Fakulteta političkih nauka dovode novinare zainteresovane za neke oblasti u redakcije i jedna od većih grupa koja je nedavno posjetila NIN pre par dana bila je grupa novinara koja je zainteresovana za ekonomsko novinarstvo. Šta bi prvo mene iznenadilo da ih ima tako mnogo i da su zainteresovani nego za druge vrste novinarstva. A šta biste vi sad rekli studentima koji žele da se bave ekonomskim novinarstvom? Je li im to dobar izbor ili ne? Baš me raduje da to čujem, jer to se zaista nije do skora moglo čuti da su novinari zainteresovani za ekonomsko novinarstvo. Naravno, to je pravi izbor. Zato što ekonomija je splet svih disciplina. Ekonomija je život. Ekonomija je istorija, ekonomija je geografija, ekonomija je psihologija i sociologija. I matematike, i fizike, i hemije, i biologije. Kad pogledate, sve se to prepliče kroz ekonomiju i kad imate bazično znanje iz te oblasti, onda možete lako da idete i da pravite širu sliku svega. I meni je jako drago da se to dogodilo, jer godinama uopšte nije postojalo interesovanje za ekonomiju. Pa znate i sami, pa upravo u NIN-u, mislim, to je teško je doći do dobrih ekonomskih novina. Pa uopšte mladi koji hoće da uđu u tu rubriku, nije bilo mnogo zanimljivo. Ma nije bilo interesovanje, ja sam to zvala, ovo u što se novinarstvo pretvorilo poslednjih godina, pa recimo 10-15 godina, ja sam to zvala diktafonovinarstvo. Jer šta je bilo najvažnije, kad pitate novinare, da stanu ispred političara ili neke od poznatih ličnosti, da podmetnu diktafon, uzmu izjavu, a neka čak tu izjavu ne mogu ni da, ako je prenose za štampano izdanje, onda ne mogu ni da je prenesu dobro, jer neke stvari nisu razumeli. Hoću reći, toliko malo znanja je bilo, a toliko želje da se eksponira, i onda je većina birala to diktafonovinarstvo umesto da se okrene nečemu da nauči, jer da biste se bavili ekonomijom, morate da imate znanje. A kako ste vi stekli znanje sa filološkog fakulteta? Da. Šta ste radili? Pa, vrlo je neobičan sticaj okolnosti. Ja stalno mislim da mi imamo jedne želje i planove, a onda, kao u onoj pesmi, da li je to sudbina ili ne znam šta li je, nešto vas usmeri i okrene vas da izaberete neki put koji niste možda u prvom trenutku planirali. Ja sam studirala svetsku književnost i moj san je bio da izaberem fakultet i grupu koja pruža najširi obim saznanja. I onda su mi bile, pošto sam bila naravno, ja mislim većina nas u novinarstvu smo bili dobri đaci, u to vreme i recitatori, ili bili u nekim sekcijama, ili tako, malo se razlikovali od drugih. I pošto sam bila dobar đak i imala sam talenat za pisanje i za sve i ostale discipline, ali nekako tada srpsko-hrvatski jezik, to je bilo i talenat u tom smislu je bio presudan. Ja sam onda prirodno išla ka filološkom fakultetu, jer su mi jezici išli dobro, plus ostali talenti. I onda sam, meni je bilo tada, na način kako sam razmišljala, malo da ja učim samo da studiram srpski jezik i književnost, nego mora bude svetska književnost. Znači, nešto mora bude baš da pruža mnogo široku
Drugi motiv zašto sam se odlučila za to bilo je što u to vreme televizija je bila dominantna, tada jugoslovenska televizija, i mnogi istaknuti novinari tada bili su završili svetsku književnost. I onda smo mi gledali ko je, ako želite nešto da posegnete u životu i da imate neka šira znanja, onda morate da studirate svetsku književnost. Naprimer, čuvene reportaže Milana Kovačevića, Karavan se zvala emisija 70. godina i 80. pa to su bile briljantne slike u kojima ima svega ovo čemu govorimo, i istorija i geografija i ekonomija i sve ostalo. Milan Kovačević je bio završio svetsku književnost, pa je onda Omer Karabek bio završio svetsku književnost, pa je tako niz, Popović, ne mogu imena tačno se setim, bio je urednik i spiker na Dnevniku. Mnogi ljudi koji su bili iz tog segmenta bili su završili svetsku književnost, i meni je kao devojčici to bio sada pojam. Dakle, ako ja nešto hoću da postignem u životu, ja treba da studiram svetsku književnost. E sad, naravno, to se menja. Jedno su snovi i to što vi zamišljate, a drugo kad se tamo pojavite. I šta se desilo? Desilo se da smo mi imali na kraju ove... Naravno, bila sam prezadovoljna. Ja mislim, mi smo bili poslednja generacija na svetskoj književnosti. Smo bili poslednja generacija legendarnog Voje Đurića. Mi smo imali, nama je profesor bio Nikola Milošević, Zoran Gavrilović estetiku, Nana Bogdanović. I to su zaista sve bila velika imena tada, koji nije samo tu reč o književnosti, nego vi imate čitav život. Ja se šalim pa kažem, pa zar ekonomija nije Balzak, zar ekonomija nije Dostojevski, zar ekonomija nije Tolstoj, koje god veličine da pogleda, svuda u književnosti ima i tih ekonomskih momenata. E onda sam, kako se studije su se bližile kraju, ja sam naravno, pošto sam rođena u Lebanu i došla iz provincije u Beograd, koji je obožan i o kome sam sanjala još kad sam imala 10 godina, ja sam morala da završavam fakultet za 4 godine, jer sam se sama izdržavala studentski kredit i rad uz studije, i morala sam da završim i da se što pre zaposlim da bi mogla da nastavim da živim u Beogradu, jer ako se ne zaposlite odmah, morate da se vratite tamo odakle ste došli. Sa svetskom književnošću baš. A to baš nije bilo. Bilo je tada mogućnosti za posao, ali ja nisam želela, meni su mala mesta bile sredine koje su me gušile, jer meni je bio veći prostor potreban. I od tu dodete na radio. I onda se završi, sad kako su se studije bližile kraju, to se malo profilisalo da se ide prema novinarstvu. Tad je bilo puno konkursa. To zaključujem iz razgovora u ovim podcastima samo, da je konkursa bilo baš mnogo. Mnogo je bilo. Mnogo je bilo konkursa i dogodi se da mene prime na Radio Beogradu, ali u isto vreme me prime i na Studiju B. I sad kako sam se ja sama izdržavala, naravno meni su bili potrebni honorari sa oba mesta, pošto to nije bio stalni radni odnos, nego je stalni honorarni saradnik, pa iz toga vi ulazite u stalni radni odnos. Ja onda prihvatim oba posla. Inače sam stalno tako u životu radila. Imali ste preduzetnički duh. Da, da, po 3-4 posla u isto vreme. I naravno jednim honorarom plaćam stan, a od drugoga živim. I ja sam jedno 6 meseci balansirala između, pazite, u to vreme to su bile konkurentske kuće, Studio B i Radio Beograd 1. I ja sam balansirala neko vreme, međutim, dogodilo se da tadašnji urednik na Studiju B čuje, sluša Radio Beograd 1. Ja sam imala neki komentar u onom Dnevniku u 3 koji i sada Novosti dana postoje na Radio Beogradu, i on čuje i pozove me sutradan i kaže, moje devojačko prezime Jovanović, kaže: Jovanović, super, bravo, čestitam, dobar komentar na Radio Beogradu, ali vi morate da se opredelite, ja ćete da ostanete ovde ili tamo, vi znate da smo mi konkurencija. I ja se opredelim za Radio Beograd.
I ostanem u Radio Beogradu godinu dana. Onda sam, to je bilo vreme kada su se u Radio Beogradu su radili, i inače, pa evo i u Studiju B je radio Duško Radović, kad su velike, velike ličnosti, veliki pisci, pesnici bili da. Zaposleni. Dragan Lukić je imao emisiju Subotom u 2 za decu. I ja onda počnem sa njim da sarađujem. Divan čovek, sjajna osoba. To je zaista jedna od najlepših mojih uspomena. A šta ste vi radili s Draganom Lukićem? To mi se teško da zamislim. Ne, ja sam, to je, emisija je bila, on je formalno bio urednik. On je sve prepuštao meni i još jednom kolegi da mi kompletno koncipiramo emisiju, i tu su bile razne zanimljivosti. Ja sam, recimo, bila je neka priča o zemljotresima, toga se sećam. Pa sam... U to vreme sam razgovarala sa čuveni, sad ne mogu imena da se setim, čuveni seizmolog koji je koji je tad bio, jesu bili nešto aktuelni zemljotresi, i razne pojave da mi deci objašnjavamo šta je pored ovoga novosti za decu, da, ili da. Geografija ili nešto iz istorije, i ovaj deo koji se odnosi na pojave, i to je baš bio onako lep period, samo što sam ja kombinovala. Imala sam tu, a imala sam i za ovaj informativni program deo. I tu sam ostala, sad šta se desilo? Ja sam inače, umeđu vremenu sam i bila i na tada televizija Beograd, koja je tek kretala sa, ili nešto kasnije su oni krenuli sa Beogradskom hronikom. To je prvi program koji je krenuo. E, tu sam se najkraće zadržala. Ja sam ostala tu možda 4-5 meseci, nekoliko priloga sam uradila, ali se meni televizija uopšte nije dopala. Zašto? Zato što je bilo strašno mnogo ljudi uključeno u rad, i uopšte ne mogu ja svoj autorski deo da dođem do izražaja, osim tih nekoliko minuta pred kamerom. A onda ceo taj mehanizam koji je oko mene, meni je delovao kao nešto što me ograničava u radu. Te kamerman mi kaže, pomeri se ovde, te ne možeš ovde, te sad si krenula, e, stani, nisam te dobro čuo, počni iz početka. Ja se taman koncentrišem za nešto, ono, mlad čovek, nemam ja tu rutinu koju imam sada. I on preseče te, i ti ne možeš da se vratiš posle u ovaj deo koji si ti hteo, kako si ti hteo, da nestane taj entuzijazam, nestaje taj adrenalin. Ali malo pre ste rekli, televizija bila dominantan medij, ali mislite da sad nije? Pa i sada jeste, jeste. Dominantan, ja mislim kad sam pomenula Karavan i ove druge emisije, mislila sam na to da je bila glavni medij. Vi niste imali, mi govorimo to o 70. godinama. Nema drugih medija, imate jugoslovenske televizijske stanice i imate jugoslovensku radioteleviziju, i to je to što se gleda. Imate prvi i drugi program, kasnije se tek javio treći program. Da. Znači, usmereni ste na to. Elem, ovaj deo oko... Tako sam vrlo brzo otišla sa televizije, uključila se... Hoću da kažem, tih godina sam ja sebe tražila. Koji zapravo medij meni najviše odgovara? Posle, ne budem zadovoljna ni Radio Beogradom, u smislu da radim kao medijem, ni to mi nije bilo dovoljno, i ja krenem u print, u Borbu, tadašnja Borba. Nije bila, i onda sam u Borbi sam ostala negde oko 2 godine. Naravno, prvo... Ali tu ste spoznali i ekonomiju. Nisam još ekonomiju, nego sam tu shvatila da mene u stvari najviše privlači print. Da je to nešto što meni kao medij najviše odgovara. Šta se dogodilo? Ja sam tu bila negde oko 2 godine, i u to vreme raspiše konkurs rad List sindikata Jugoslavije. Novina koja je u to vreme izlazila nedeljno i koja je išla u gotovo 1.000.000 primeraka, i to je nešto što se zaista čitalo u fabrikama i što se delilo od... Besplatan primerak je bio, ali je bio prava novina urađena, velika redakcija postojala, i delila se od Đevđelije do Triglava.
I oni su raspisali konkurs, zašto sam ja tamo prešla iz, u početku iz finansijskih razloga, a zapravo mi je bilo fantastično jedno novo iskustvo, zato što je plata je bila 5 puta veća nego što sam imala u Borpi. I sad, kako sam ja naravno bila podstanar i sve ostalo što podrazumeva život u velikom gradu, meni je to bilo odlično da isteknem nova iskustva, sad već imam iskustva iz više medija i da upoznam novi način rada. Zašto je bio značajan meni rad? Zato što se tada putovalo. I da biste nešto uradili, biste morali da otputujete na lice mesta. Rad je imao i dopisništva, ali ne u svim republikama, ali za ozbiljnije teme mi smo putovali iz Beograda. Ja sam tada videla kako funkcionišu fabrike, šta radnici misle, kako gradovi funkcionišu. Dakle, to su bile teme neverovatne koje možete da pokrijete od društvenih preko ekonomskih pa do kulturnih. Tad sam recimo pravila intervjue u ovoj oblasti kulture sa Lordanom Zafranovićem, Rajkom Grlićem, Goranom Paskaljevićem, Goranom Markovićem, sa ovima iz Praške, tadašnje Praške škole i sa Darom Janeković. Recimo, to mi je bila velika želja da uradim intervju s njom. I radila sam u Zagrebu i tu sam naučila jednu jako važnu stvar koje se i dan danas pridržavam. Novinar nikad nije u penziji. Šta se desilo? Ja sam imala veoma srdačan razgovor sa njom. Toliko smo se sprijateljile za vreme. Ona mi je bila domaćin praktično u njenom stanu u Zagrebu. Išle smo posle toga i na ručak. I ona je bila novinar koja je intervjuisala Tita. To je po tome je bila čuvena, je li tako? I zaista jedan za to vreme vrhunski novinar i meni je bio san da napravim sa takvim novinarem intervju. I sad šta se da, tad nije bilo autorizacije. To što uradite, što napišete, sagovornik posle vidi u novinama. Nema neke dodatne dopisivanje. A sad koliko često šaljete na autorizaciju vi? Sada? Aha, ili vaši novinari? Sada gotovo sve ide na autorizaciju. Gotovo sve. 99% materijala ide na... Više niko ne želi da se nešto pojavi, a da nije vidio. To je retko, zaista retko. Ja opet imam privilegiju jer me ljudi znaju, pa vrlo često ne traže. A šta mislite, otkud to? Kao fenomen. Kao fenomen. Pa ja mislim, prvo to je donelo novo doba. Prvo je, dve su stvari. Jedno je što su se mediji sada to omogućavaju. Zapravo internet i digitalizacija omogućava da vi možete da vrlo lako pogledate. To je jedna stvar. A druga, zato što se sada ljudi više plaše. Više se plaše reagovanja. Ja javnosti s jedne strane, a s druge strane plaše se da ne dobiju neku političku konotaciju, da zbog toga bude... Mislila sam da ćete reći zato što se manje veruje novinarima nego nekad. Ne, mislim da je to strah kod ljudi. Nije. Naravno, sad zavisi s kim razgovarate. Ima novinara ima novinara i novinara. Imate novinara koga dobro poznajete i za koga znate da vas neće iznenaditi i onda od njega ne tražite. Ali imate novinara koga ne poznajete dovoljno, ne znate njegove sposobnosti, ne znate njegov kapacitet, nemate pojma šta će iz toga da izađe i onda se ljudi plaše šta to može izazvati reakciju u javnosti. Ali samo da ukratko završim, raspričala sam se o ovome, prvi put pričam u stvari o tom mom profesionalnom životu, takva vam je emisija. Šta se dešava ono što je meni jako bilo, da, ovo kad smo rekli autorizacija za Daru Janeković, ja objavim tekst i napišem novinar u penziji. Aha. Dara Janeković, pošto je naravno bila u penziji. I stigne njoj primerak, ja sva srećna, pozovem, mi se dogovorila, njoj sestra živi u Beogradu, pa da se viđemo u Beogradu i tako. Ja sva srećna nju pozovem da čujem reakcije na,
na tekst, kako sam ja sad to fantastično sve naš razgovor napisala. I ona kaže, ja sam ljuta na vas. Ja šok, kako sad, gde sam pogrešila? Šta je, kaže, kako ste mogli da napišete da sam novinar u penziji? Znate, novinar nikad ne ide u penziju. Mozak uvek misli na novinarski način. Vi ste se profilisali kao novinar i vi ostajete do kraja života novinar. I ja joj se izvinim, naravno. Bog zna pa ja se slažete vi s tim sad? I ja se potpuno slažem. Godinama i I ja se iskustvo. Potpuno slažem. Ja gledam ljude koji su u zrelim novinar, u zrelim godinama. Skoro sam videla da je i kolega Dušan Miklja objavio jednu knjigu koja je vrlo, vrlo je aktivan i vrlo lepo piše. I evo, to vam je dokaz da novinar uvek ostaje novinar i da tu za novinara nema penzije. To sam potpuno sigurna. Ali evo, vi ste napustili politiku, to ćete mi reći posle zašto i šta se to dogodilo, ali osnovali ste svoju firmu koja je izdavala Ekonometar i Biznis, koji su prestali da se štampaju, ali sad postoje u elektronskim izdanjima. Znači, vi još uvek imate najveće životno iskustvo, novinarsko vam je zapravo ekonomsko novinarstvo. Radili ste sa većinom ekonomskih novinara u zemlji, odnosno tako. Bili ste vi njima urednik ili su pisali za vas i tako dalje, neki su ponikli. I malo pre ste rekli, bilo je to diktafon novinarstvo, ali to neki optimizam sad prema ekonomskom novinarstvu ili nekom drugom, da to više nije tako diktafon novinarstvo, nego da sad ima više razumevanja. Naprimer, ja sam sa Ćulibrkom kad sam razgovarala, on se nije složio sa mnom, ja mislim da čitalačka publika i publika uopšte ima više razumevanja za ekonomske teme, da vi sad ne morate da objašnjavate neke pojmove koje ste pre 10 godina morali, ali meni se čini da vi isto imate i dosta ekonomski novinari, dosta više sagovornika kredibilnih nego što inače novinarstvo pati od sagovornika, ali to se ne odnosi na vas. Da, pa sad Dragana, napravili ste tu mnogo pitanja. Prvo što se tiče vi u diktafon novinarstva, vi ne možete u ekonomskom novinarstvu da budete diktafon, da podmetnete diktafon, jer morate da razumete šta sagovornik govori. Prvo morate da razumete zbog vas, zbog onoga što ćete pisati, jer ne možete, to ekonomski ne može da se prenese bez razumevanja, što bi rekli. A drugo, morate da znate da biste postavili sledeće pitanje, jer nije, ne hvatate vi samo izjavu. Vi morate da napravite temu od toga. I vi ako ne znate dobro, vi nećete znati sledeće pitanje, pa sledeće i vi uopšte ništa nećete moći da obradite, vi ne možete da prenesete. Eto, u tome je razlika. A kad kažem diktafon, to je vi pokupljate izjave. Ovo je izjavio ovo, ovo je rekao ovo, ono je rekao i to potpuno neselektivno se prenosi tako kako je. Vrlo često ja vidim da u izjavama koje na taj način prenose, novinari ne shvate suštinu poruke ovoga koji je rekao, jer vi kad shvatite suštinu, vi morate da imate još jedno dopunsko pitanje koje gađa u centar problema na koji se ukazuje. Ali kažem, novinarstvo, pa znate šta, mi u, kad ste Ćulibrka pomenuli, tada, recimo, 90. godina, koje su dominantne za nas iz ekonomskog novinarstva, mi smo imali profesore sa ovog ekonomskog fakulteta koji uopšte neće s vama da razgovaraju ako vi ne znate, ako niste kredibilan sagovornik. Ako vi neke stvari ne znate iz oblasti ekonomije, pa on neće da vam objašnjava. Šta, da vam prvo drži lekciju da vi razumete to, pa sad na osnovu toga vi da, sa njim, da mu postavite neko pitanje. Ne, bilo je, ovo sada je, ne može da se poredi, ovo vreme sada i ovo davanje, ovo ovoliko pojavljivanje ekonomista i izjave, vi uopšte niste mogli da dođete do pogotovo kredibilnih ekonomista ako nemate znanje
unapred pripremljeno, koje naravno nije ravno njegovom, ali mora da imate dovoljno znanja, da dovoljno poznajete problem o kojem razgovarate. I sad samo da vam kažem šta se dogodilo. Ja mislim da imam sreću da sam živela u vreme i sazrevala kao novinar u najvažnijem jednom istorijskom periodu za ekonomsko novinarstvo. To je, ja sam recimo prošla kroz svojinsku transformaciju, znači menjanje jednog sistema u drugi, prošla kroz hiperinflaciju ovu veliku i došla do nove privatizacije posle 5. oktobra. Znači ta tri perioda su meni toliko dragocena da ona sadrže, zapravo predstavljaju istorijski period društva u kojem živim, a istovremeno za mene ogromno saznanje. Šta se desilo? Ja sam polako i u radu prelazila, ostala sam nekih 10 godina tamo i prelazila sam iz ovih tema kulturnih u ekonomske teme. Kako se desilo? Desilo se tako što tadašnje, mi smo imali 2-3 ekonomista novinara u radu. Tadašnji urednik uopšte nije razumeo, a počeo je, bilo je vreme Ante Markovića i počele su promene, svojinska transformacija, preduzeća su dobijala akcije, Ante Marković je pokušao da prevede iz jednog sistema, iz socijalističkog, da polako se pređe u kapitalistički, i on nije razumeo šta oni pišu, zato što je to toliko bilo stručno. I on mene pozove, kaže, slušaj, ti lepo pišeš, daj, idi na sednicu Savezne vlade umesto njih i napiši mi posle tekst šta je ova svojinska transformacija, kakve su to akcije, ko šta dobija. Iz ovoga meni uopšte nije jasno što oni rade. I ja počnem da pratim sednice Savezne vlade i počnem da pišem o tome. Naravno, urednik bio zadovoljan, ali to nije sve. U to vreme su se redakcije, te novine koje su postojale, ne znam, NIN, Rad, tek 1991. posle dolazi Vrema, nedeljnici razne koji su postojali, Duga, ne znam šta je još sve postojalo, postojala je neka solidarnost između redakcija i svi smo razmenjivali novine. Mi smo dobijali iz svih redakcija i mi smo slali svima. I zove mene sekretarica iz politike, kaže, gospodin Prlja, tada je već, ja mislim da smo već prešli na, ne, glavni urednik Prlja, glavni politike, hoće se čuje sa vama. Ja se iznenadim, otkud sad to je, politika je bila pojam, je li tako? I on mene zove, kaže, možete da dođete na razgovor, šta je? On je pročitao taj tekst, pošto je, čitao je te tekstove jer smo razmenjivali, i on kaže, biste vi prešli kod nas, nama baš fali, Zvonko Logar je tad otišao u penziju, nama baš fali novinar, biste vi prešli kod nas. Naravno, za mene to bio, kaže, vrlo je nezgodno zato što prelazite iz nedeljnog u dnevnu novinu, što obično se radi obrnuto. Iz dnevne idete u nedeljnu da se malo rasteretite. Naravno, ja sam to obručke prihvatila, meni to bio veliki kompliment i pominjem Prlju zato što je zaista je odigrao strašno veliku ulogu u mom profesionalnom životu, jer je to je istovremeno dokaz da neko prati vaš rad, da vi ne morate nigde nikakvu vezu da jurite, da vi ne morate nikome da se šlihtate, da vi da se dodvoravate, da tražite bilo kakve druge relacije, nego vas neko primi na osnovu vašeg rada. I ja se pređem na ekonomsku rubriku, šta se dogodi, ogoci ovaj drugi istorijski period, to je znači 1991. godina, 1992. godine, prvi imamo
imamo raspad zemlje, pad vlade Ante Markovića, imamo hiperinflaciju koja počinje već od 92. godine i dolazak Avramovića i sve ostalo. I to je taj jako značajan istorijski period kada sam ja najviše učila, ali već onog momenta kad sam prvi put, još dok sam bila u radu i kad sam krenula na ove teme ekonomske, naravno kao svaki dobar učenik, da ne kažem štreber, kako se to obično kaže, ja sam sela pa sam učila. Ja sam, bukvalno sam uzela knjige. I vrlo često se posle dešavalo da mi profesori sa ekonomskog fakulteta kažu, Radojka, dođe ti potpišiti. A jeste to tražili od svojih novinara na rubrici? Ja sam, tražila sam znanje. A ovo, kad pominjete prelomni, moram sad ja drugi, jedan prelomni, da je li Mlađan Dinkić takođe uticao na vašu odluku da posle napustite politiku i pokrenete svoj biznis zbog jednog puta u Japan na koji je poveo novinare? A, da, mi smo išli, da, ali nije, on je, uticao je u tom smislu što je neverovatno, ja sam se sa tog puta iz Japana vratila potpuno, to je neverovatno, vratila skroz preduzetnički preorijentisana. Sve to što sam videla tamo, kako oni funkcionišu i kako rade, mene, ja sam već neko vreme razmišljala o tome da pokrenem nešto svoje. Šta se desilo? Ja sam pokrenula 2003. godine ekonomski dodatak u politici, ekonometar. Da. Zašto sam pokrenula? Zato što sam videla da ljudi ne shvataju da se dogodila posle 2000. godine, da se dešavaju velike društvene promene, da oni od akcija koje dobijaju od firme, jer se dešavalo Knjaz Miloš, recimo, ljudi su dobijali po 40, 50, 100 hiljada evra, oni kupuju stanove, kupuju automobile, ne shvataju da su ostali bez posla i da nemaju šta da rade. Ali to je samo jedan od primera, pa cementar, pa pivare, pa sećate se koliko je toga bilo. I ja sam videla da oni ne shvataju da moraju sebi da obezbede posao. Ako su uzeli pare i napustili firmu, moraju da imaju znanja iz preduzetništva, jer će ostati na ulici. I onda sam, zato sam pokrenula dodatak ekonometar, da pružim više informacija, više znanja iz te oblasti preduzetništva. E sad, kako sam ja sebe gradila na tom putu, pružujući informacije, istovremeno sam gradila i sebe, i ja se šalim, ja kažem, forsirala sam preduzetništvo, a prva sam se navukla na preduzetništvo, prva sam shvatila da što ja ne bi bila preduzetnik, i onda se dešava taj put u Japan, da, dobro ste to pronašli, ja sam to gotovo zaboravila, to je bila delegacija vlade Srbije koja je išla tamo zato što je Japan Tobacco International bio zainteresovan za kupovinu fabrike u Senti, koju su kasnije i kupili, ali kao i opšta trgovinska razmena da bude sa Japanom, a Dinkić je imao ideju da dovede Toyotu u Srbiju, i onda je tu mislio da će čak i Pixija da uključi, da nam i Pixi pomogne. Da. E, ali tada, mi smo proveli tamo nedelju dana u njihovim različitim kompanijama i institucijama. A što mu se to izjelovilo? Jel nije htio Pixi da pomogne? Ne, nije htjela Toyota. Aha, to je bilo. Ali dobro, ja mislim da je to više bila želja nego što je postojala realna šansa za tako nešto. Nego je Dinkić voleo tako malo te glamurozne najave, pa je, mislim da je, da, pa je to bila jedna od tih, ali ovo se dogodilo, da je GTI kupio fabriku u Senti. Dakle, ja posle tog puta se stvarno vraćam oblikovana u preduzetnika totalno. Učvrstim to u uverenju da zaista ja treba sada da završim ovu etapu boravka u politici, u novinarstvu dnevno, moram da imam nešto svoje. Zašto onda da bude, šta da bude to nešto svoje, to da bude iz oblasti, naravno,
ekonomije i biznisa i onda se odlučim za dva, za dva časopisa, da gađam dve tržišne niše. Jedna su menadžeri, to je magazin biznis, a druga su preduzetnici, to je ekonometar, i tako ja odlučim na neverovatno iznenađenje svih u politici. Ja sam bila urednik ekonomske rubrike i imala stvarno jednu jako dobru poziciju. A šta je potrebno bilo za to da biste vi pokrenuli ta svoja dva izdanja? Ja sam razmišljala tada već, sam znala razne biznis modele, kako to može da funkcioniše. Prvo, znala sam kako funkcioniše dnevno novinarstvo u politici, a znala sam kako mesečno i kako nedeljno funkcioniše. Onda sam išla, recimo, ova priprema tog dodatka ekonometar je bila potpuno pod mojom nadležnošću, do toga da sam ja išla u štampariju i odobravala, u Krnjaču, i odobravala svako izdanje. Ja sam tačno znala, onda sam morala da napravim, tada je VAC bio u politici, bili su Nemci, ja sam njima predložila taj dodatak, ali oni su tražili onda biznis plan, da ja moram tačno da koliko će to koštati, kakav je povrat, kako će se finansirati, tako da sam ja već imala jednu finansijsku konstrukciju koju su oni odobrili za ekonometar u okviru politike i znala sam kako se to radi, jer to je nešto sam naučila. Tako da sam, prvo sam naravno napravila plan kako može ekonomski to da bude održivo, jedan časopis i drugi časopis. Jako važno, šta je jedan moment u životu mi je bio jako važan da uopšte u to krenem, moje ćerke su tada završile fakultete i otišle su, zapravo jedna je već studirala u Austriji, kasnije u Nemačkoj, a druga je otišla na master u Nemačku. Jer ja sam, kad god sam htela da idem u neki biznis, svaki put i ja sam strahovala i one su strahovale, a šta ćemo mi? A kako ćemo? Jer sigurna plata je u politici, jer to je ipak jedno rovito vreme. Mislim, kad ste preduzetnik, sve je neizvesno. I tada, kad su one postale ekonomski samostalne praktično, jer su se same izdržavale, onda sam ja mogla da uđem u taj rizik, a da nikoga ne ugrožavam, da uđem u preduzetničke vode. Tako se neke kockice slože u životu, kako kažu, treba biti u pravom trenutku na pravom mestu. Tako da se, meni se to dogodilo, baš se tad poklopilo. Poklopilo se sa nekim promenama u politici, jer su počeli da se menjaju, kako su se vlasti menjale, tako su se menjale i garniture rukovodeće u politici. I onda je nekako se, možda je za mene, ja sam jako zadovoljna, bio je to dobar trenutak da napustim posle 16-17 godina politiku i da krenem u ovo, ali sam imala jako pripremljen i sondiran teren, tačno sam znala koliko mi novca treba, koliko sam ja uložila, uzela sam nešto od otpremnine, uzela nešto od kredita koji sam podigla, ali sam bila osigurala prvih 6 meseci poslovanja da bude sve pokriveno, i plate zaposlenima i računovodstvo, sve ostalim. I posle 6 meseci je krenula zarada? Da. Zapravo prvih, znate šta, na nuli, iz ovog iskustva sada, vi ste na nuli, na pozitivnoj nuli, prve dve godine. Šta je važno? Važno je da imate stalno pokriće. Ja nikada dan jedan nikome nisam kasnila i imala sam jedan princip koji sam uvela, to znaju svi moji saradnici, da sam honorare, i naravno sve sam isplaćivala, što kažu, na belo, sve je išlo po zakonu, nisam ono iz džepa i te stvari, to ne volim. Ja sam, kod mene, od starta sam uvela da 20. se primaju honorari, a 25. plate zaposlenima. Zašto prvo honorari? Zato što sam najveći deo života provela ne dobijajući zarađenih honorar. Znate koliko sam ja uradila, a da mi nikada honorari nisu bili plaćeni? I ja sam mislila da je to izrabljivanje ljudi koji rade honorarno. Zašto? Zato što ti, pogotovo honorarno kad se angažuješ,
ti hoćeš da napraviš još i bolje nego na svom poslu, da se dokažeš, uložiš toliki napor, radiš pored svih svojih obaveza i na to te i ovo još i ne plati. I onda sam zato uvela tema. Dakle, posle 6 meseci to je nastavilo se normalno poslovanje i uvek je bila pozitivna nula ili nešto iznad toga ostane. Ali prve 2 godine, verujte mi, na tržištu vas i dalje posmatraju kao novog. Vi, da li ste se instalirali? I prosto u početku vam svi pruže podršku, jer ja sam naravno razgovarala sa ljudima koji bi bili potencijalni oglašivači, jer je konstrukcija bila takva da zapravo se oglašava, da pružam kvalitetne tekstove, a da se kompanije oglašavaju bez PR tekstova. Bez PR tekstova. Da imaju sliku, da imaju sliku u oglašavanju, mislim, ta vrsta oglašavanja mi je interesovala. I naravno, oni u početku vam svi pruže podršku, tu su posmatraju, ali bukvalno vas posmatraju 2 godine, da li ćete da opstanete ili nećete. E onda, već 3. godine, kad vi ste etablirani na tržištu, e onda dobrodošli u klub, onda počinje. Tek tad možete da računate da ste ravnopravni član poslovne zajednice i da su vas prihvatili da postojite. A kako ste vi lično mirili te uloge? Vlasnik, urednik i novinar? Ja odlično. Ja odlično, zato što sam znala, prvo navikla sam da uvek radim nekoliko poslova u isto vreme. Imam menadžerske sposobnosti prilične, mogu da kažem, i Stojan Dabić, jedan od čuvenih ekonomista, bio rekao, kaže, za Radojku je šteta što ona ranije nije postala menadžer, zato što je potpuno očigledno da mogu da koordiniram te različite poslove, ali to su srodni poslovi, to uopšte nisu... Ali ako vi morate da se, vi kao vlasnik ili direktor, morate da se dogovarate sa oglašivačima, tako o kojima je. Onda možda mora da piše vaš novinar u nekom tekstu i tako dalje, kako ste to mirili? Pa nije to ništa u suprotnosti. Jer, pazite, ne radim ja, vi sad posmatrate to iz ugla Nina ili polemičnih tekstova. Pazite, u biznisu vi radite konstruktivne tekstove. Vi radite tekstove i teme, bilo je i tema gde su ljudi se protivili pa su slali neke demantije zbog nekih stavova koji su se tamo našli. Ali većina tekstova, pogotovo kad je intervju, vi gledate, pružite što konstruktivniju informaciju o tome kako radi neka kompanija, gde su problemi, kako se mogu rešavati. Tako da te vrste sukoba nema. A u isto vreme kada ste menadžer, vi isto morate da imate i ceo taj ekonomski aspekt u vidu. Tako da nije, tu uopšte nisu suprotstavljeni poslovi. Ja mislim da je to samo stvar lične sposobnosti i prosto ličnog opredeljenja. Hoćete li žrtvovati toliko svog vremena za to ili nećete? A ja sam, pošto, kažem, već su mi deca bila na polju, ja se šalim, pa kažem, nisu mi više bile na budžetu. To je jako važan deo. Mogla sam svo svoje vreme da posvetim časopisima i da sa tim živim. Tako da imam tu dozu. Ali recimo, ja se sećam, kratko vreme vi i ja smo zajedno radile, vi niste meni bili urednik, ali ste bili urednik u mojoj redakciji. Jeste. I to u jedno baš ono grozno vreme. Jeste, baš veoma rep, da. Jeste. U smislu lošeg i loše sadržine i neke represije u Ninu. I ja se sećam kako ste vi meni delovali na tim redakcijskim sastancima kao neko ko je toliko brani autonomiju svoje rubrike. Vi ste posle nekog vremena i otišli, bili ste kratko tu, ali nije se to videlo kod drugih urednika da toliko ne daju na svoju rubriku i drugima da se mešaju to. I kad ste otišli, ja sam se pitala da li je to u tom trenutku moguće bilo samo nekome ko ima i drugi izlaz, ko ima nešto svoje, ili je to
se do... Ne. Logično je to razmišljanje. Da, ja sam 5-6 meseci provela u Ninu. Druge okolnosti odvelo bi nas u drugu priču, da. Nije bitno. Ali ima toga da kad imate i drugi izlaz... Da možete drugačije da rezonujete. Ali ja sam bila tako nastupala i kad ništa nisam imala. Zato što je to stvar uverenja. Da li vi nešto... Dakle, ja uložim sebe kompletno u rubriku, ovoga puta u Ninu, u tekst. Ja sam dala koncept, ja sam dala koordinate šta da se urodi. Ako je novinar to uradio tačno kako sam ja htela, pa ja to moram da branim. Pa ne mogu da ostavim nikoga na cedulu, ni sebe, ni nekog drugog. Tako da je meni, prosto mi je to imanentno, kako kažem, to, prosto je to moja priroda, da. I ja nikad neću zaboraviti, sad kad kažete ovo, kad imate nešto, naravno da je ekonomska nezavisnost je jako važna. I nikad neću zaboraviti Dragoslava Avramovića, čovjek od koga sam stvarno najviše naučila i u ekonomiji i u životu i koji mi je rekao samo ako ste ekonomski nezavisni možete da budete slobodan čovjek, možete slobodno da mislite. Uvek radite na svojoj ekonomskoj nezavisnosti. I to je veliki istina. Dobro, ali u novinarstvu se pod ekonomskom nezavisnošću podrazumeva, šta se podrazumeva? Podrazumeva ne znači da ako primam platu od nekoga da treba da radim za njega, da radim u njegovom interesu samo. Ne. Ekonomska nezavisnost u novinarstvu znači da vi ne morate nikome da niste finansijski ugroženi, da morate da svoje stavove, da odstupate od svojih stavova zarad finansijskih interesa. Da. Na to mislim, da. A kako je došlo do tog vašeg odnosa sa Dragoslavom Avramovićem, u kom ste kasnije napisali i knjigu, tako ali radili ste s njim kao da je on vas izabrao među srpskim? On je izabrao. To je za mene veliko iznenađenje i veliki dar. Ja zaista nisam mogla da verujem šta je tog trenutka, samo nisam mogla da verujem šta me je zadesilo. Ali kasnije kad sam vraćala film, shvatila sam koliko sam imala sreće. Vi ste tad u politici, to samo da kažem. Da, ja sam. To je politika, to je 93. godina. Naravno, nisam ni 93. godina, hiperinflacija već uveliko i novembar te godine, 93. I tadašnji urednik mi kaže, Radojka, vidi, gledaj da izburgijaš broj nekog Dragoslava Avramovića, on je tu negde u Narodnog fronta, stanuje. Inače, naravno, nema mobilnih telefona, nema interneta, nema ništa, sve fizički ideš, jel tako, kad radiš zadatak. Samo fiksni telefoni rade. I od vrata do vrata. Da, od vrata do vrata. Kaže, on izgleda, Milošević je rekao da se radi neki program ove zaustavljanja hiperinflacije i dao je ovom Dragoslavu Avramoviću da radi, a on izgleda došao iz Svetske banke, nešto u penzije sada, vratio se, vidi da li radi negde u UNDP-u ili u ovim organizacijama međunarodnim. I ja tad prvi put čujem da uopšte se nešto radi, uvek su bile, bez obzira na to koliko su ljudi mislili da politika ima veze direktno sa Miloševićem, tu je možda direktnu vezu imao neko, ali nisu svi imali vezu. Tako da smo mi dosta tu ispipavali. A su stizale instrukcije, tako je? Ne. To je jako interesantno. Ja sam recimo imala, 90. godina sam imala rubriku Standard na Nizbrdici. I gotovo dnevno sam pisala o tome kako se srozava standard, kako pada kupovna moć. Vadila statističke podatke što iz Saveznog zavoda za statistiku, što iz gradskog. Gradski je imao tada odličnu informatiku. I ostalo, nikada se ništa nije dogodilo. Niti je bilo intervencija, niti je bilo kritike. Vi sad kad pogledate, evo koleginica naša Anica Telesković često gleda po ovoj dokumentaciji i kaže rado svaka čast, prosto mi je neverovatno da se tada tako pisalo. U tom smislu ne. Znate šta, Miloševiću je bila važna prva strana.
I bile su mu važne te političke. Mene to nije interesovalo i ove koji se bave ekonomijom to ne zanima. Da, to kaže čovjek, već ljude nije interesovala ekonomija, pa je onda to prolazilo sve. Tako da mi smo ovamo bili država za sebe. Mi smo pisali stvarno i niko nije imao žalbe na to. Niko nas nije zbog toga sankcionisao da sad mi sad tu nešto mračimo ili neke crne stvari. Dakle, Dragoslava Avramović, nekako dođem ja do tog broja, sada duga priča, i pozovem ja telefonom. On je zapravo bio u stanu svoje, kako se zove, Svastika, sestra njegove žene. Jer on nije imao stan u Beogradu tada, i bio je tamo, i ja njega pozovem i kažem, ovde politika, Radojka Nikolić, novinar, da li mogu da razgovaram sa vama? Tako sam i počela moju knjigu. A on kaže, gospođo Nikolić, pa ja vas poznajem. I ja kažem, kako me poznajete? Kaže, vi ste veliki pisac, ja vas redovno čitam. I ja se istopim, naravno, ne mogu da verujem da je, da ipak, nismo mi svesni kad radimo, mi nismo svesni koliko to ima. Da ima neko ko primeti nešto. Da, i koliko to odjeka ima. I mi se dogovorimo odmah da se nađemo. I ja mislim da sam, tad smo se videli na kafi, ali je on meni rekao da ne može ništa da govori, da je tačno da se to radi, ali da me moli da ne objavljujem ni to da se radi, ali da će on mene pozvati kada dobije odobrenje od Miloševića, da može da nastupi sa programom, da će on mene odmah pozvati. Prva ću dobiti informaciju jer sam mu se prva javila, a i zato što on mene redovno prati, čita i ima poverenja u to što ja pišem, realno pišem. On je jako bio... A danas biste bili u strahu da će neko pre vas da objavi to. Da. Pa to je bila, jedino što je bila prednost, što nije bilo ove digitalizacije ovolike i elektronike. I šta se desilo? Desilo se da je stvarno je on pozvao. To je 6. januara sledeće godine, 1994. Zato što je program trebalo da startuje 13. januara. Prvo, a on je startovao 24. pošto je Milošević tražio još jedno odlaganje za 24. I on je stvarno pozvao 6. januara da to. Mi smo se videli, međutim, on je tada samo rekao da će biti program i zakazao mi je sastanak za 13. januar. Kada će se najaviti i tako dalje, ostalo je već istorija kako je to dalje išlo. E sad, šta se desilo? Desilo se da je on prvo, dakle, on je mene prvo znao po tim tekstovima, do čega je on jako mnogo držao, jer je bio pasionirani čitač svih novina, ne samo politike. Drugo, stekao je to neko poverenje, jer smo se mi već videli. I treće, on je imao, ja sam se tada prvi put susrela sa tim gledanjem na medije kao na nekoga, da je koliko je važno da mediji oblikuju javno mišljenje. Jer on je smatrao da mora da ima javnu podršku za program, a tu javnu podršku moraju da mu daju mediji. I jako mu je bilo stalo da se mediji tome ne suprotstavljaju. A ja, kad sam sa njim razgovarala, kažem, pa čega se vi plašite kad imate Miloševiću podršku? Imate podršku, to vam je znači direktno televizija, direktno politika, šta je bilo? On se plašio naše borbe. Tad je postojala, tad se borba već transformisala u našu borbu i tamo je naravno bilo sve protiv programa. Nešto kasnije će se formirati danas, ali tada je bila glavni i Vreme. Tako je, Vreme je počelo da izlazi i naša borba, i oni su bili protiv programa. Zapravo uvek su se nalazile neke, jel? Stvari koje nisu u redu, zato što su kritikovali Miloševića u politiku i njega kao eksponenta praktično te politike. I sad, šta je on hteo? On je tražio da se dnevno prati sprovođenje programa, gledajući taj američki model formiranja javnog mnjenja, da drži tenziju
u javnosti, postoji ta dnevna doza kako se optimizma i kako se program primenjuje. Da se program ne bi psihološki oteo. Tako je. Ja sam tada prvi put videla šta znači, to je sada ovo čemu prisustvujem, ovo spinovanja, ali ne, to nije, ovo zaista nije bilo spinovanje, nego sam videla šta znači kad vi medijski imate ulogu da jednu temu neprekidno držite u fokusu, a tema je bila program. I šta se onda desilo? Desilo se da je on onda zatražio, pošto je stekao, iako je bilo drugih kolega koji su pravili, navukla sam odijum kolega neviđeno, još nekoliko, zato što je još nekoliko pratilo banke i oni su smatrali ili su pratili banke ili su pratili vladu. Da njima pripada to pravo. I oni su smatrali to, međutim, da oni treba to da rade, ali on to nije hteo i on je onda tražio od glavnog urednika tada da ja budem dnevno prisutna šta on radi. Meni je bilo sve otvoreno. Znači, ja sam ulazila ujutru u banku, on je tražio da sedi, prvo je sedeo u Kralja Petra, posle toga je sedeo u ovoj zgradi u Takovskoj, ona pošta, samo ulaz sa druge strane. Dnevno sam ulazila u banku, prisustvovala ovim sednicama Saveta guvernera Narodne banke, prisustvovala svim važnim sednicama, prisustvovala kad je on primao druge ljude koji su dolazili sa različitim zahtevima i ostalima, i imala kompletan uvid. To je jedinstven slučaj, zato sam se za knjigu i odlučila da napravim, da, mislim, knjiga, pitanje je sad da kad bi pisala, da li bi tako izgledala. Ali ja sam htela da napravim hronologiju tog vremena. Jer, pazite, knjiga je izašla u januaru 95. Znači, to je za godišnicu programa. Ja sam u isto vreme sa tim radila i knjigu, zato što sam shvatila da je to istorijski jako važan moment. Koji vam je bio svež. A je li vam bilo dostupna svaka informacija koju biste vi hteli? Ne samo ono što vam oni daju. Ne, bukvalno svaka. Znači, ta vrsta otvorenosti, apsolutno bez ikakvog dirigovanja i bez ikakvog plasiranja onoga što treba da bude. To nije bilo zabranjenih pitanja. Nije bilo da se ne odgovori na nešto. Prećutkivanja nije bilo. To je, sad da pogledate tekstove, to je, znači, politika je dnevno imala izveštaj o tome šta radi Dragoslav Vlajić i kako se program sprovodi, plus ja sam trčala i na sastanke koje on imao sa raznim ekspertima po institutima. A šta mislite, koliko ste uticali, ajde, vi ili ta medijska prihvaćenost Dragoslava Avramovića na obuzdavanje hiperinflacije? Koliko je bio medijski uticaj u tom trenutku zapravo? Ja mislim da je najveći uticaj bio na izgradnji poverenja. Jer on je na tome gradio celu svoju teoriju. Vi morate da imate poverenje u novi dinar, u novu monetu. Zato što je smatrao, i što je naravno i u teoriji dokazano, da vi značajan deo inflacije podrazumeva psihološki deo inflacije, gde vi očekivanja. Da vi očekujete da će biti inflacija i vi stalno ugrađujete nova očekivanja u cene. Ako imate poverenje u stabilnost, da inflacije više nema, vi onda držite tu cenu. Dakle, on je jako držao do tog psihološkog momenta i drugo, do poverenja koje će... Narod mora u vas da ima poverenje, a vi morate da budete autentični, da se ne pretvarate, jer će to narod prepoznati, da bi mogao program da uspe. To je bila njegova ideja i mislim da je apsolutno bio u pravu i mislim da je taj njegov stav... Ali to poverenje su mediji održavali. Dakle, kao sastavni deo tog procesa je bilo to... Tako, ali kad kažete medijima, to je bilo smešno koliko je medija malo bilo u to vreme. Pazite, on je retko nastupao na televiziji. On nije mnogo volao televiziju. Nastupao je nekoliko puta i to samo kad su bili ključni momenti, pa da se obrati. Kad počne malo da dinar kleca, da on vrati poverenje ili sa nekim novim, izađe sa nekim novim merama kojima bi trebalo sada, jer je naravno dolazilo do slabljenja dinara i tako da ne prelazimo kroz celu ovu istoriju.
slučaju, ali ovaj, i kad on oseti da je kritični moment, da može da se desi opet da se javi inflacija, a da se pad vrednosti dinara, onda se on pojavljivo na televiziji. Inače, ja sam njega jedva umolila, pošto su me molili sa tadašnje televizije Beograd za intervju, on je bio u bolnici, jer je imao, on je bio bolestan čovek, imao je problem sa bubrezima baš malo veći i što je stalno na dijalizu, i to meni je prosto neverovatna njegova energija, kako je on uspeo u njegovim godinama da izdrži sve to i da ide na dijalizu i da pije neprekidno lekove od kojih mu zavisi zdravlje. I bio je naravno u bolnici, nije mogao da izdrži sav taj organizam, je posustao, i kad je izašao iz bolnice, ja sam išla i u bolnicu da ga posetim, kad je izašao iz bolnice, tražili su mi, on, televizija Beograd je zvanično tražila razgovor sa njim, on nije hteo da pristane, i onda su me molili da ga umolim nekako za razgovor. On je jedva prihvatio. Jedva, kao samo zbog vas, jedva je prihvatio desetak. Nije volao, on je volao print. On je volao štampu, jer je mislio da štampa ima mnogo veći uticaj na... To je neko njegovo predubeđenje bilo. A drugo, televizija, pa znate koje televizije su tad postojale? Pa RTS 1, 2 i 3... I ja ne znam da li je BK televizija tada ili je nešto kasnije počela. A ovo što je... Tako da medijima, kakvi mediji, mislim. Ali stav o njemu bio građana, da isto kao i danas ta slika o njemu, da je on jedan pošten čovek, patriota, dragi čikica. A je li tu sliku on ciljano gradio, na primjer kad ode na pijacu, pojavi se među ljudima? Ali vidite, nije on to svesno. On je takav, on je autentičan čovek. Ja, verujte mi, evo, sa ovolik iskustvom koje imam u novinarstvu, a zaista sam upoznala ljude od najnižeg nivoa socijalnog, da kažem, do najvišeg političkog. Ja nisam videla osobu koja toliko misli na narod i brine o sudbini naroda, osim Avramovića. On je stalno, njegovo glavno opredeljenje je bilo samo da narodu bude bolje. To valjda, prvo ja mislim da ljudi moraju da budu opredeljeni za nešto što je društvena korist, što je opšte društvena korist, a drugo, mislim da to ide sa godinama, jer onda hoće da ostave nešto iza sebe što ima tu glavnu humanističku crtu. Oni su ispunjeni skroz, on je bio obezbedio svoju decu, svi su bili na nekim svojim pozicijama, imao je dosta novca, novac njemu uopšte nije bio problem, on je imao ovu penziju Svetske banke koja je bila 13.000 dolara mesečno, mislim, plus sva ušteđevina koju je raznu imao i ovo, tako da on finansijski ni za šta nije bio zainteresovan, ali je imao tu humanističku crtu samo da narodu bude bolje i da ljudi shvate koliko je važno da se gradi jedno dobro, uspešno društvo. To nikod koga posle toga nisam... Dobro, i ušao je u istoriju, ne samo Srbije i Jugoslavije, nego svetske ekonomije. Tako sam, od njega sam rada, to bi malo su dve emisije da vam pričamo o Avramu. Da, to su, pa pazite, to je jedinstven slučaj u novinarstvu. Ja sam u toj godini, od 94. do 95. objavila 80 intervjua sa njim. Sa jednom osobom, da vi napravite... To je inače novinar, ne bi bilo opravdano da uopšte... Pa se šta da pričate toliko? Prvo, toliko puta se ponovi. Plus ostali, to su samo intervjui, plus ostali tekstovi u kojima se pominje program i ovo ostalo. Da, da. Tako da je, bilo je situacija da se oni naljuti, znate, pa kratko ga to drži, onda ja ubedim da... A što se naljuti? Pa naljuti se zato što je, recimo, ja sam bila, mene su zvali neki privrednici, to samo da vam kažem koliko to nije kontrolisano uopšte, on nije autorizovao ni jedan tekst. Ja sam njemu samo dala da pogleda knjigu pre objavljivanja,
I, jer ipak mi, čovjek da. Je živ, da ne bude neke materijalne greške, više sam na to mislila da. Nego što bi bila cenzura. I on je iz toga izvadio samo delove koji su se odnosili na, na Miloševića, to su dve strane. Taj moment kad ja sam to, čini mi se, pričala i za, za televiziju, kada je Milošević pitao njega, samo su njih dvojica bili u... u prostoriji i Milošević je u predsjedništvu gledao kroz prozor i pitao ga, a da li ću ja izgubiti vlast ako ne primenim ovaj program? Jer je video da je program rigorozan. I Avramović mu je rekao, da, izgubit ćete vlast. I onda on rekao, onda možete da ga primenite. Tako je pristao, to je, da. To je. Da. I ja sam navela te reči jer je to meni ispričao Avramović. I celu tu situaciju sam opisala u knjizi, to je bilo na neke dve strane i Avramović je samo povukao te, te dve strane i rekao, nemojte, ovo za sada nije trenutak, ostalo ništa. Hoću kažem, nije bilo, nije bilo nikakve cenzure. E, šta se desilo? Ja sam videla, zapravo mene su zvali privrednici iz nekoliko baš velikih, velikih kompanija, tada preduzeća, da mi pričaju kako je počelo, to je bio negde juni, kad je bio, dinar je počeo da klizi zbog toga što je naštampano malo više, jer se tražilo otkup žita, za otkup žita. Država je tražila da otkupljuje i svi su, svi protivnici programa su govorili, ma kad dođe otkup žita, ma dinar pada, jer je bilo mnogo protivljenja programu, da. Zato što su ljudi zarađivali na tim, na švercu. Pa to je, pa evo i danas imamo neke biznismene, po znacima navoda, koji su iz tog perioda, da, mislim, šverceri, tom, jel tako? Šverceri nafte i koje čega, posle i oružja, kad je rat počeo i svašta. A, ovaj, i oni su meni rekli da, da počinje da se pojavljuje, da se dinari pojavljuju u džakovima. Tako su mi rekli privrednici. Da počinju da malverzacije oko toga, jer je naštampano malo više oko žita i njima se nudi neki keš ovim privrednicima i da se oni plaše, jer su oni naravno njime odgovarao stabilan dinar i odgovaralo mi da poslovanje uđe u legalne tokove. I kaže, možda kaži ti Avramoviću, nama, Boga mi, u džakovima već nude ovaj, neki keš, to izgleda nešto počelo, neko štampanje ovo. I ja kažem, ma ne, ja ću to stavim u tekst. Neću ja njemu to da kažem, nego da, da to napravim tako kao jednu veliku opomenu da preti stabilnost ovaj, dinaru. I ja napravim tekst o tome na tri stupca. Desno gore, udarno, pojavi se, zove odmah Avramović. Ja, gospođo Nikolić, uvijek me tako zove gospođo Nikolić, od vas ovo nisam očekivao. Šta je sad bilo? Šta nisam očekivao? Da vi meni na ovaj način rušite dinar? Kaže, ma kako rušim, ja vam pomažem. Ajde, dođite na kafu da se ispričamo, sve ću vam objasniti. I onda smo se, naravno, videli smo se na kafi, ja sam mu objasnila da je bolje što smo to, i posle mi je rekao, bili ste u pravu, bolje što smo to na taj način objasnili, jer rekao, ja da sam vama rekla, vi biste rekli, čekajte ja da vidim ovo, da ispitam gde je, šta je, ko je, da li je to tačno da, da, da. Ili nije tačno, ne, ja sam njemu rekla imena ljudi koji su mi rekli, on je njih pozvao na sastanak i to je bilo, hvala Bogu, suzbijeno, jeste dinar klist. Malo sklizao, to nije moglo da bude sprečeno, ali se ništa dramatično nije dogodilo u tom. Mislim, nije, da, nije da. Bila... A više, tad zaklizna. Imate na te marketinške sklonosti vi, i u to vreme. Pa ko zna, a, to, je, to je darovitost. Ste, a što ste prestali da, da štampate ova dva magazina i sad idu samo u digitalnom izdanju? Pa tu se, tu se, ovaj, se opet se steknu neke okolnosti. Ja sam potpuno ubeđena da postoje neke etape životne. Pa iz jedne etape uđete u drugu etapu. Šta se desilo? Prvo, desilo se da 16 punih godina dva časopisa. To je ogroman je posao. Desila se korona koja nas je sve prebacila, čitavu redakciju je prebacila online.
I svi su, i komunicirali smo isključivo online, jel tako? Čak i dizajneri zapravo... tehnički urednici, dizajneri koji su dolazili pa radili u redakciji, jer to je prilika da se svi okupimo, jel, kad je prelom. Čak su i oni, radili smo preko Team Viewera. Dakle, mi smo imali jedno godinu i po dana pauze, gde smo videli da može sve da se radi online. To je jedna stvar i to prilično stvori drugu atmosferu da vama u stvari redakcija više nije potrebna. Drugo, desilo se da je meni lično bilo previše rada za tih 16 godina. Treće, odjednom su ljudi u tom periodu počeli da traže da li mogu sve da čitaju na telefonu. Da li mogu sve online? Mislite na publiku? Čitaoci. Jel možemo mi to da šerujemo? Pa rekao, čekajte, ako ja pravim štampano izdanje, mislim, ne može sve da bude na sajtu. Uvek stoji deo jedan na sajtu i dole je opširnije u ovom štampanom izdanju. To je treća stvar. Dakle, svi su odjedno vidim interesovanje, znači, zanima vas samo elektronika. Zanima vas i štampani primjerak, ali vi ćete ga držati negde do momenta kada u nekom periodu hoćete da prelistate ipak. Promptno ih više ne interesuje. Promptno ih interesuje telefon. Dalje, šta se dogodilo? Dogodilo se da su štamparske usluge poskupele neverovatno. Mi smo u periodu u drugoj polovini prošle godine, od juna do decembra, imali tri puta poskupljenja. Ljudi nisu krivi. Sirovine su poskupele. I vi protiv toga, vi više ne možete cenom, ja inače nisam bazirala prihod na ceni, cena je bila minimalna, ekonometar je 100 dinara mu je bila cena printa, a on je više koštao jer je bio luksuzno izdanje. Magazin Biznis nikad cenu nisam promenila, 250 dinara 16 godina, jer sam se ja finansirala iz marketinga, a ne, ovo mi je bio samo dodatni prihod, iako sam imala vrlo lep prihod od toga, ali mi nije bila težnja da bude to sad skupa izdanja. Ja sam stalno mislila, moj san je da ja besplatno delim, da bude toliko dobar prihod da ovo besplatno podelim ljudima. I onda je, dakle, poskupile su štamparske usluge i u jednom momentu ja sam videla da ja počeću da radim samo za štampariju i za državu. Samo da ispunim ove obaveze, plaćanje PDV-a i dažbina i štamparija, a ovo drugo ništa. I konačno, još jedna stvar koja je meni bila presudna, ja sam htela više vremena za sebe. Dakle, htela sam da radim neke stvari koje nisu, vi verovatno ste i videli kroz portal, koje nisu isključivo ekonomija, nego zađem malo i u neke druge oblasti. I htela sam više da putujem. A što niste našli naslednika nekog? Pokušala sam, radila sam na tome, međutim, nije uspelo. Duga priča. A kako vi gledate, ovo mi je sad bilo interesantno što ste rekli, redakcija nije potrebna, prešlo se na online i tako, to su mnogim redakcijama se dogodilo i sad ajde vi pošteno da kažete, na primjer kao neko ko je vlasnik, jer se takođe malo s tim prvo koje promene je to uvelo kao što je vaša u redakcije i drugo, da li se s tim povratkom u redakciju donekli namerno možda u nekim firmama odugovlačilo, zato što da li je to omogućilo vlasnicima medija veliku uštedu troškova? Da, to je apsolutno tačno. Velika ušteda, naročito ako su odustali od prostora, ako su smanjivali prostor, svakako je omogućilo taj deo, ali ono što je za redakcije jako važno, redakcija mora da bude na okupu. Jedna je stvar što ćete vi da pošaljete tekst, to nije problem. Mi smo, i kad nije bilo elektronike, ja sednem kod kuće i iskucam tekst
ako je nešto hitno, pa odem u redakciju pa odnesem. Nije u tome stvar, nego je stvar u duhu koji ima redakcija. I u razmeni mišljenja. Vi na jedan način razgovarate ako razgovarate direktno, na drugi način telefonom. Da ne govorim da telefonom samo sa jednom osobom, ovako sa... Da. Tako da ja mislim da redakcije moraju da funkcionišu na tom principu kolektiva, u smislu da su zajedno i da razmenjuju misli, da ne pričamo o kreativnosti. Jer pogotovo ako je solidarna redakcija, ako nema samoljubivosti kod nekih ili ako nema prepotencije ili ovo, pa hoće jedni drugima da pomažu, tu može čudo da se napravi. Pa čekajte, pa zar mislite da bi ovi u IT sektoru gradili ove njihove od kuhinje do, ne znam, bilijara i da budu zajedno, da nema te kreativnosti koja dolazi do izražaja onda kada su ljudi zajedno? Da, da. To je ta sinergija. Ta sinergija, pa to je vi nikad ne znate šta može da klikne kod koga da vam donese dobru ideju, što vam ne bi palo na pamet da sedite, da mozgate 3 dana u najkreativnijem ambijentu kod sebe kući. Tako da je za redakciju posebno, mislim da je jako važno da ljudi fizički budu prisutni. A šta kažete kao neko ko je radio u časopisu Rad, a sada je vlasnik medija, da li je za redakciju važno da ima sindikat i kakvi su dometi današnjih sindikata? Trenutno imamo neke situacije u kojima firme pokušavaju da ugase sindikat u medijima ili idu unapred pa informišu zaposlene da ne treba da se formira. Znate šta, ja mislim da su sindikati neophodni. Zato što je, ako gradite novo društvo, mi smo napravili novo društvo, kapitalizam, mi to zovemo tranzicija, ali mi smo iz socijalizma prešli u kapitalizam. Vi morate da imate infrastrukturu koju ima kapitalizam, a kapitalizam podrazumeva vlasnike i radnike. Ko štiti prava, vlasnici će se dobro zaštititi, a ko štiti prava radnika? Pa moraju da imaju neke institucije. To moraju biti sindikati. Da ne govorimo o tim sindikatima u socijalizmu, to ne može da se poredi, jer oni su bili infrastruktura države. To nije ni nalik ovome što je danas potrebno. Ali za kapitalizam, moraju radnici da imaju, odnosno kad kažemo radnici, ne misli se tu na fizičke radnike i na radnike manuelne. Nego na zaposlene. Nego na zaposlene. Oni moraju da imaju snagu, a snaga im dolazi kroz njihove institucije koje grade, bez obzira na to što će država graditi. U tom smislu ja nikad neću zaboraviti jednu rečenicu ovog Dragoslava Avramovića, pošto je on išao, inače je bio to kao čovek koji je, mu je jako stalo bilo do toga da narod dobro živi, naravno uvek je bio na strani radnika i on je imao susrete i sa sindikatima i on mi je tada rekao kad je on pao kad su ga smenili u maju 96. godine, mi smo ostali prijatelji, ja sam se čula s njim, on je već bio u bolnici jedno 10 dana pre nego što će umreti 2001. godine, ostali smo baš u prijateljskim odnosima do kraja i kad je bio sa ovim opozicijom tadašnjom, onda smo se viđali, pa me pitao, pa me pitao za razne savete, pa šta mislim o kome, pa tako jako mu je stalo. Pa šta mislite o kandidaturi njegove, šta ste ga savjetovali? Pa ja sam ga savjetovala da se ne kandiduje, da će ga iskoristiti i odbaciti što se i dogodilo i on mi je samo rekao, bili ste u pravu, naravno, jer to je neverovatno koliko su oni njega zloupotrebili i iskoristili, gde je sve on sa njima išao i kakav im je kredibilitet davao, a na kraju su ga odbacili i ni za šta ga nisu pitali. Mislim, to je jedna tužna priča. On je čovek bio na izmaku života. To je
drugi problem, ali je nije sa strane opozicije nije bilo korektno da na taj način ga iskoriste kompletno njegov učinak, njegovo delo, a njega odbace kao ljušturu, ali to je druga priča. Ali vidite, on je kada je počela baš 2000. godine, početak 2000. godine, i kad je već počela ona tranzicija po Miloševićevom zakonu od 97. godine, privatizacija, i on mi je rekao, ja sam zapanjen kako su radnici ovako brzo odbacili socijalizam. Da. Oni ne znaju šta je kapitalizam. Njih čekaju teški dani. E, to nikad neću zaboraviti, da je to, da oni nisu svesni kakav kapitalizam dolazi, da ne znaju šta je kapitalizam. E, upravo je to. To ovo o čemu govorimo. Da je, ja sam vrlo često sam kasnije mislila, jedna od, stalno mi je u malom mozgu ta pomisao, jedna od mojih ideja za preduzetništvo kasnije, 2003. da pokrenem Ekonometar, je upravo bila u tome što ljudi ne shvataju da moraju da razvijaju preduzetničke sposobnosti. Moraju sami o sebi da brinu, nema više države, niko im prava štiti ti neće. Ako si uzeo pare, napustio firmu, smišljaj sebi posao, jer nećeš imati od čega da živiš. Ostaješ na ulici. E, to je, ali kažem, eto, to je ono što nedostaje, tako da ja mislim da su sindikati veoma potrebni, ali ne u ovom obliku u kojem postoje danas, ovo je sada... U kom obliku? Pa slušajte, to su ostaci neki, na to mislite? Ma, mislim stari. Na to, pa čekajte, šta je samostalni sindikat Srbije, mislim. To su sve sada infrastruktura države. Oni su, manje više su svi. Onda vi imate, na primjer, šta, vi imate 2000, sad kad smo pomenuli 2000. Uh-huh. godinu, vi imate sindikat Nezavisnost, koji ulazi, koji dobija prvog ministra rada, Dragana Milovanovića, uh-huh. koji ruši, koji donosi novi zakon o radu u kojem se praktično ukidaju radnička prava, mnoga. Da, mislite na 2014. i taj zakon. Mislim i na taj zakon, ali mislim i na ovo da sindikati praktično oni ruše socijalizam i prava koje imaju do tada i prihvataju kapitalizam, zapravo zvani tranzicija, od 2000. godine. Da, kao da su učesnici sa ove strane, a ne sa one. Učesnici, ali pazite, vi kad ste učesnik, vi onda se borite za svoje interese. Da. Mi to nismo videli. Mi smo samo videli borbu za vlast. Da. Nismo videli borbu za interese radnika. I onda imamo ovo danas što imamo. Pa imamo skoro Nezavisnost za 1. maj izašao na protest sa ministrom u prvom redu. To je tako danas ispalo. A kako se odnos preduzetnika kroz vašu karijeru mijenjao prema novinarima? Ili još bolje, kakav je vaš odnos prema PR-ovima? Ja, moj odnos prema PR-ovima... Jesu nam to prirodni neprijatelji, kako da kažu? Ja ih tako doživljam, zaista. Ja ih zaista tako doživljavam. To je jedna brana između vas i kompanije ili sagovornika sa kojim hoćete da komunicirate. Uh-huh. Ja sam to, ja prvo nisam uopšte shvatala čemu. I tad sam još bila u politici, uopšte nisam razumela zašto bi sad ja imala posrednika kad mogu direktno da razgovaram sa sagovornikom. A da ne govorim o tome da vi ni jednu značajnu temu uz pomoć PR-a ne možete da obradite. Šta će vam on pružiti? Spinovano saopštenje. Pa dobro, možda tome i služi. Mislim, pa tome onda, i služe, da. Ali je to vrlo loša uloga za nas. Posmatrano sa stanovišta novinara. Oni su samo jedna barijera, jedna prepreka. Tako da nemam, imam puno prijatelja, izvinjavam se, mislim, da, u PR agencijama, ali ja njih doživljavam zaista kao jednu veliku prepreku i to je jedna novotarija koja traje već i trajaće, jer vidite kako oni lepo zarađuju.
To su da. Ogromni prihodi koje oni dobijaju od, od kompanija. Kompanijama su oni potrebni jer grade imidž, jel? To su opet sve novotarije ovog sistema. A kako se pre PR-ova radilo? Kako se radilo tako što odete... Šta, znate koga ste vi tad imali kao, kao ovaj glavnog protivnika, zapravo glavnu branu? Imali ste sekretaricu direktora. Da. Znači, možete da komunicirate samo fiksnim telefonom, da. Iako vam sekretarica kaže... trenutno je na sastanku, javit će vam se, gotovo, zaboravite, otkačila vas je. Isto vam je kao ono, super ćete vi razgovarati sa lekarom, samo da prođete medicinsku sestru. Da, da, da. Pozit će se biti vred, tako i ovo, sa, ako savladate sekretaricu, a gledajte ovo kad se direktor javlja novinaru na telefon da odgovori na pitanje. Da, da, da. Tako da je, naravno da je bilo mnogo lakše, neposredno, šta je sad tu bitno kod novinara? Prvo da dugo pratite jednu oblast, drugo da imate kredibilitet, to je jako važno, jer ako vam veruje, onda nema autorizacije, nema ničega. Tad nije postojala, pazite, šta on meni kaže telefonom, ja to napišem. I još me zove da mi zahvali. Super, tačno si prenela ono što sam rekao. Na taj način vi steknete kredibilitet i kredibilitet se stiče tako što nikoga nećete prevariti. Što ćete realno preneti stvari i što će vam se verovati. To je kredibilitet, poverenje. A čekajte, zašto ekonomske novinare? Je li to nepravedno što ih bije glas da su skloni kompromisima? U kom smislu kompromisima? Pa da rade možda ponekad previše za nečije interese firmi sa kojima radite. Čekajte, to su lobisti, to je već lobiranje, to je druga... Pa znate šta, toliko se stvari promenilo, ja mislim da se i ljudi prilagođavaju, ne znam konkretno na koga mislite. Ne, ne, samo ali, kažem ovako, kako ne, ne, se kaže, pa, ekonomski novinar, stalno ti stižu pokloni, E pa, znate šta, mi smo se nekad šalili, onaj ko je blizu kase, on uzima iz kase. Kaže, onaj ko je blizu kase uzima novac, a čistačice je blizu toalet papira pa nosi toalet papir kući. Ne. To je otprilike u čemu ste, od toga ćete se i okoristiti. Tako da je sa svim moguće, pazite, ima nas raznih, što kažu, ima i vrlo korumpiranih ljudi, ima ljudi koji su za novac spremni svašta da urade, imate onda legalno lobiranje, imate ilegalno lobiranje, imate razne, to je sve već stvar individualna, koje i na osnovu toga se ljudi razlikuju. Ali da ima kolega koji hoće da naplate svaku svoju uslugu, ima. Uvijek ih je bilo, samo što je sada to još izraženije jer je takva klima. Uh-huh. Jer vidite, mi smo od 2000. godine na ovamo u jednom sistemu u kojem sve ima svoju cenu. Uh-huh. Sve zovemo tržište i sve ima svoju cenu. I sad je samo pitanje kolika je čija cena. I ako oni procene, taj ko želi, ako on napravi dobru sondažu i put do nekoga, a zna da će taj uzeti, to da. Je ništa. I za ovoga koji daje i za ovoga koji prima. Tako da ima toga kakvi. Samo što je, mi u našoj, da kažem, snafu, mi znamo ko su takvi, jer nijedna tajna ne ostane skrivena. To pa se, među novinarima to se, bi bilo stvarno previše da ostane. To se uvek, bez obzira na to koliko misle da je to sve u četiri oka, ovo, to se uvek sazna. Da. To se uvek sazna. Ali ajde da završimo kako smo počeli. Jedna vaša rečenica oslikava taj vaš preduzetnički duh koji volite u tekstu da napišete ili ne, isto citirate. Da ne može da se posao obavlja metodama današnjim i da se očekuje da se sutra takođe ima posao. Pa koje su metode koje vi vidite da će u novinarstvu sačuvati vama, meni posao? U kom smislu metode? Da mora čovjek da se menja. Tako. I da mora da... Pa morate da se menjate. Pa dobro, sad... Šta vi, kako vi vidite sad u budućnost novinarstva? Pa, vidite, ja mislim da su se u prošlih... Prešli ste na digital, to je. Da, u prošlih 20 godina, ako se nešto dobro dogodilo, to je što ljudi imaju više ekonomskih znanja. Što su mnoge stvari iz ekonomije postale jasne. Pre 20 godina ili pre 10 godina nije se toliko pričalo o budžetu. Nije se toliko pričalo da budžet, pa punimo svi mi,
Pa porez, pa država se izdržava od poreza koji svi mi dajemo. To je, potpuno su druge relacije bile. Znači, do ljudi dopiru neka ekonomska saznanja i to je jako važno i ja mislim da je to najveći učinak ekonomskog novinarstva. Ono što je žalosno za ekonomsko novinarstvo, to je što nema više ljudi koje se za to opredeljuje, što nema više tih novinara, nego imamo ovih koji mogu da se okoriste, jer svako juri ovaj politički uticaj i onda ide, većina se opredeljuje za političko novinarstvo. I sad sam se setila, skoro sam gledala neku izjava, neka anketa bila i neka devojka koja upisuje novinarstvo, pitaju je zašto se opredelila za novinarstvo, a ona kaže, zato što želim da upoznajem ljude i da putujem. Ja sam se šokirala da je mene, jer meni, ja nisam pomislila kad sam se opredeljivala, meni je recimo bilo da učinim nešto za opšte dobro. I to radim i danas. Informacija je jako važna. I ona treba da bude dostupna, prava informacija je strašno važna i treba svima da bude dostupna i ljudi treba nešto da nauče. Iz tabloida nećeš ništa naučiti. Dobro, činjenica, su novinarstvo i saznaje puno i da se sreću ljudi od kojih mogu, da, različite. Da, ali me iznenadilo to plitko posmatranje, da upoznajem ljudi, pa čekaj, pa to možeš i u svakom drugom poslu, yes. I da putuješ i da čak upoznaš i više ljude. Da. Nego tako da je očigledno, mnogi su se stvari, meni je drago ovo što ste rekli da se studenti, sada studenti žele, pa to je sjajna stvar. To je sjajna stvar, jer ono što nam treba, to je to kredibilno novinarstvo koje će opisivati naš realni ekonomski život. Ali nije život. Moguće da u tome vidite, da će to biti budućnost. Kako vidite budućnost medija sada? Budućnost. Kako će se mediji menjati? Da će biti iz ovog haosa da postanu kredibilniji, šta? Ne, što se medija tiče, očigledno da sve ide na digital, to sam da, ja... Da. To sam ja na, ovaj, nekako... procenila i prešla na ovu platformu i vidim da je poseta odlična, da je čitanost odlična, ja sam prezadovoljna. Mislim da je čak veća čitanost nego što je bilo to sa printom. Ne mislim, nego svakako je veća. Ali ja se samo plašim da će, šta će biti kada dođe do zasićenja. Jer i u tom, u svakoj oblasti dođe do zasićenja. I taj digital će, vi sada imate, novinarstvo je postalo jako demokratska tekovina, zato što svako može da bude novinar uz pomoć mobilnog telefona. Takozvano građansko, da. Da, ili da se nakači na neku platformu, da stavi snimak, da objavi šta se dogodilo. Tako da je, pitam se šta će posle biti, jer imaćemo eksploziju televizija, to se nastavlja, vidite koliko ih ima, govorimo o srpskom tržištu, eksplozija raznih TV, maltene u svakom stanu će moći da se napravi neki mali studio i da se emituje neka televizija, neki program. Imamo ove podcaste, jel tako? Da. Imamo... Hiperinflaciju informacija. Hiperinflaciju, imamo. Tako je. I ja se samo pitam dokle će to da ide. Ja, pre 6-7 godina sam slušala u Beču jednog futuristu, eto i futurista. Aha. Je zanimanje. Zanimanje, analitičar futurista, koji je tada rekao da će 2025. godine da digitalni i svi ostali mediji dostignu pik, da više zasićenje će nastati veliko i da od tog momenta, od 2025. počinje vraćanje printu, vraćanje štampanim oblicima od ovog, od novina pa do knjiga, mada se ljudi sad vraćaju knjigama. Da. Ne znam, evo sada je 2023. Da li će to ubrzanje biti toliko, da li je on stvarno bio vidovit i da li je bio u pravu, ali ako zaista, Dragana, to bude 2025. Vi se vraćate na princ. Nima šanse. Dobro. Nima šanse da poveća čitanost, a ja se vraćam print. Džepni print. Dobro.
Hvala vam mnogo, Radojka, što ste bili gost Vermunskog troga. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo, Dragana. Hvala vama što pratite naš podcast.